Dobro. I šta ćeš mi sad da mi urodiš? Ok. Upršće mi ovako to crnilo. Smeješ se, drite te ruke, upašće mi to u oko. Čak ti drhti ruka. Čekaj! Osjećam da nešto ulazi u oko. Neke tačnosti. Ulazi mi u oči neke tačnosti. Čekaj, to je sad čas. Okej, liči na Barbie sad. Stani. Ne, otvori oči. Stani bre, Kristijane, nemoj da dižeš oko. Dobra, ajde. Ne znam. A, promašala. Sjebaćeš. Sjebaćeš. Stani bre. Jel mi je ušlo u oko? Nije ti ušlo u oko, da ti je ušlo u oko, peklo bi te. A što, ja idem ka tebi, ja ti sklanjam glavu. Ne znam, to je refleksno. Pa dobro, stani, nije mi niko. Opet ideš u nazad. Stani, Kristijan. Pederu! A, daj! On mi kaže. On mi kaže! Ti snimaš live. Aha. Skidaj to, poljubi je sad. Gde da me ljubi kad ima eyeliner, bre, ljudi. Bez eyelinera će. Ne, ne. Ja ne znam, ja sam shvatila da ja druga ne znam da šminka. Dobro, e? A joj, šta li čemu? A čekaj, hoću ospet ja to da skinem? Ne. Ja znam šta ću da ti stavim. Kobi, sada ti je šansa kada ste sami smuvaje. Kakvi komentari? Stavim. Stavim. Gledi, smeje se. Zašto opet ideš u nazad glavu? Okej, ajmo. Što im je? Ne približava mi se toliko. Gledi ga. Ovo je meni prezanimljivo. Ozbiljno? Da. Imam kantu, imam. Možda sam gej. Hvala Bogu da je priznao. Hvala. Pozvano, ljubili smo se pre live. Jeste, da. On je sanjao pre live. A lepi snovi. Vidiš kako ti je lepo. Užas. Realno mogo bi da budeš žensko. Znaš da ćemo još da ti stavim, ne? E, možemo maskaru da ti stavim. Kaže Tiksica bolje, ljubo, šta imaš da kažeš na to? Okej. Pljunula si mi? Hvala mi se nisi. Ajde. Ujavu ti koliko je trepavice imaš. Otvori oči. Otvori oči. Kako se puči? Nisam! Jesi! Dobro. Idi u kurac. Daj mi druge. Daj mi druge. Sad si spreman za gej je... Kaže, strašio... Si naš mi kao, baš si lepa cura. Okej. Ljudi, konačno mogu da se pravim gej. Zašto samo da se praviš, pa da je? Ali ta perikir baš se vidi da je fake. Da, užasno, to Barbie nosi. Evo ga, ljudi! Uspjeli smo, pomeri mi kosu. Evo ga, ljudi, uspjeli smo. Možda sam najružnija crnka koja je postoji. Ja sam ružan, dju. Ličiš na onog Conchitos, tako zove. A, onaj što je pobedio je Euroviziju. Da. A što on ima bradu? Da. Skide, to na šta ličiš? Naočare se nauljile, bukvalno. Eto. Kaže, Goldi, pa ona je to stavlja na usta i tebi je stavila na usta, to znači da ste se poljubili. Okej. Kako to znači da smo se poljubili? Kaže, idi za hype u klub ovakav, neću da me neko pebije. Uvijek, ljudi, puder sa njenog nosa. E, jako me sve ovo živcira. Ajme, ostaje.